Dobro. Ali Vanja, ja sam iskreno verovala da ti to možeš. Ja, ti si verovala, ali ja nisam. Ali ja sam verovala, to je bilo dovoljno da napravim ovakav plan. Jest. Ovo je ozbiljno. Rekoše mi ljudi, ovo je hardcore ekipa. Ovako ne mogu svi planinari. Ne mogu. Ne mogu, stvarno ne mogu. Ne mogu, ali rekla sam ti da kad se popnemo na tren, jeste, da ćeš biti nagrađena. Au. Da će ti univerzum nagraditi, jeste, pogledom. Jao, evo, ja sam se već naježila. O Bože, kakva lepota. Vidi pa sada. Ovo je neverovatno. Znači, trem. A sada pokloni se i poljubi. Jao. Jer to je car. I car Trem, upisan u biografiju, ja i dalje kažem planinara pripravnika. Pa niste pripravnik. Pa nekako mi niko to nije dao. Pa prošao ti, pa zavol, prošao ti je staž od 6 meseci. Trebalo bi tako da jeste, ali ne vredi dok mi neko zvanično to ne odobri. Evo ja ti dalje. Znači, 1810 metara nadmorske visine, treći vrh za danas, znači, rekli smo, Mosor, Sokolov kamen i na kraju car Trem. Mi iz zapadne Srbije se kunemo u naše planine, ali ovo je stvarno nešto fantastično i iskreno sam presrećena, preponosna i prezadovoljna što sam danas ovdje. A mi sa jugoistoka Srbije, zaista otvorenog srca i raširenih ruku, čekamo goste ovdje na Suvu planinu, na bilo koji od ovih prelepih vrhova, naravno i na Trem, ako ne ranije, a ono na zimski uspon, jer Trem se penje i zimi. Veliko hvala i do nekog sljedećeg susreta. Doviđenja i dobrodošli ponovo.